Nalazimo se na terenima golf kluba Beograd i razgovaramo sa velikom nadom srpskog golfa, Sergejom Stiljkovićem. Za početak nam reci koliko imaš godina i kad si počeo da se baviš ovim sportom. Pa imam 12 godina i počeo sam da se bavim golfom pre 2 godine. Ti si završio golf akademiju u golf klubu Beograd i stekao si green card. Šta ti taj green card omogućava? Omogućava po celom svetu da igram na njihovim terenima. Ovde si učestvovao do sada na 7 turnira. Koji ti od tih turnira onako najznačajniji i koji ostaje na tebe neki najlepši utisak? Memorial Slobodan Pantelić. On je jako dobro dečko, inteligentan, smiren. Znači, ovaj je jedini sport na svetu gde ne smeš da budeš agresivan, moraš da budeš jako smiren, strpljiv. I on je vrlo zreo za njegove godine za ovakav sport. I što je jako bitno, ima podršku od kluba, od mene, od njegovih prijatelja, od sve. Znači, ima sve prave uslove da bude jako dobro. Sve što zavisi sad od njega, koliko će ono se da trudi, koliko će da gura i da mi organizamo da se razvije ovaj sport u Srbiji, da dobijemo neki fonda takve kao Sergej, da ih šaljemo što više, što najbitnije inače na kraju jeste da što više igraju, što više iskustva da skupljaju. Ti trenutno posjeduješ koeficijent 15. Šta možeš da nam kažeš o tom koeficijentu, znači u odnosu na profesionalni nivo, kako to ide? Pa profesionalci imaju hendikep 0 i još manji, a ja imam hendikep 15, a to je super za moje godine. Svaki teren na svetu ima ukoliko udaraca bi dobar profesionalac odigrao taj teren. Od teren ima 18 rupa, ima 3 različite rupe, znači imaš rupe koje se igraju s 3 udarca, rupe koje se igraju s 4 udarca i rupe koje se igraju s 5 udaraca. Normalno, standardno, teren ima 10 tih rupa od 4 udaraca, 4 od 3 i 4 od 5 udaraca, znači da je standard od terena bi trebalo normalno da bude 72 na 18 rupa. E šta se desi? Ako igrač se desi kao profesionalac, on će da odigra taj teren u 72 udarca, kako je teren predviđen. I šta se desi? Kada dođe neko nov, naravno taj neki novi igrač nema šanse da se takmiči protiv profesionalaca, zato što ima godine iskustva i velika razlika. I onda šta se desi? On počne da igra taj teren i ako igra recimo 100 udarca u proseku, 100 manje 72, to ti je 28. Ako u proseku igra 28, njegov hendikep postane 28. Znači, šta je hendikep? Je tvoj prosek koliko ti igraš gore iznad tog standarda terena da bi mogao sa dobrim igračem da se takmičiš. Znači, ovo je jedan taj sport gde ne trebaš da budeš u takmičarskom smislu kao profesionalac da bi se takmičio, nego ti dobiješ hendikep i možeš protiv boljeg igrača da se takmičiš sa tim hendikepom. I to je hendikep. Znači, i kako ti napreduješ, naravno se smanjuje tvoj hendikep zato što tvoj prosek koliko igraš iznad očekivanja terena se smanjuje. Reci nam malo i nešto o tvojoj saradnji, znači sa Danilom Kraljevićem i uopšte kako to funkcioniše, neki tvoji treninzi, koliko puta nedeljno treniraš, kako sve to izgleda? Pa treniram 3-4 puta nedeljno, preko leta dolazim svaki put i... Kakav je Danilo, kako sarađujete vas dvojica, jel to sve prolazi u najboljem redu? Da, sve je okej, super je trener, a još bolji igrač. Reci mi, pošto golf ulazi u olimpijski program 2016. godine u Rio de Janeiro, da li su tvoje ambicije i da za 6 godina, eto kad budeš punoletan, možda i ti učestvuješ na tim olimpijskim igrama? Da. Da li imaš i neke uzore u golfu? Da, imam. Phil Mickelson i Tiger Woods. Da li imaš i još nekih drugara, znači tvojih vršnjaka koji treniraju u golf i šta možeš da poručiš nekim mladim dečacima vezano za taj sport? Pa imam ih jedno 15-ak i voleo bi da svi koji mogu da dođu na Adu golf klub u Beograd, ali ja mislim da je golf bolji od tenisa. Gospodin Steven Fraser, kao profesionalac sa značajnom biografijom i kao neko ko je mnogo doprinao razvoju golfa u Republici Češkoj poslednjih godina, vi ste postavljeni od strane rukovodstva Golf kluba Beograd i Golf asocijacije Srbije za nacionalnog selektora za sve golf selekcije u Srbiji i postavili se nešto kao golf direktor golf kluba na Adi Ciganliji u naredne 2 godine. Što bi mi rekli, postavili ste golfer broj 1 Srbije u tom periodu. Recite nam šta ste nasledili od gospodina McPhersona i koji su vaši prioriteti u klubu, a koji na stručnom planu?
Well, thank you for giving me the chance to speak to you all today. First of all, I'd like to say how proud and honored. Čast mi je i poštovanje što se nalazim na ovoj poziciji i što sam uključen u udaranje temelja srpskog golfa. Kao što ste rekli, dolazim iz Češke, a isto tako radio sam pre 30 godina u Nemačkoj, pre 20 godina u Austriji, posljednjih 10 u Češkoj, uključujući i Srbiju, 4 zemlje u kojima se golf razvija. Ako se osvrnem na tih 30 godina rada, pitanja i odgovori su praktično isti. Golf je sport za sve, a deo mog posla je da to dokažem ljudima, da golf nije samo za najbogatije, najtalentovanije. Golf igra budućnosti, svako ko je u stanju da se bavi bilo kojim sportom sa loptom može da dođe na teren i počne da se bavi golfom. Golf klub Beograd je dosta toga uradio, naročito za juniore u vidu specijalnih ponuda u iznosu od 55 evra i zahvaljujući gospodinu McPhersonu, budućnost golfa u Srbiji je svetla. Golf je jedan od najmlađih sportova u Srbiji, pa zato kod nas ne postoje igrači međunarodnog ranga. Koliko je potrebno vremena ili sati da se produkuje vrhunski golfer i da li je realno očekivati da Srbija u bliskoj budućnosti ima nekolicinu golfera na evropskom nivou? Golf u Srbiji nema neku tradiciju, tek postavljamo temelje razvoja i posle 30 godina iskustva u ovom poslu ne mogu da vam dam egzaktan odgovor. Kad me pitate kako stići do igrača međunarodnog ranga, nema pravila, sve zavisi od talenta, rada i uopšte podrške federacije. Vrlo je slično tenisu, ne možete da odredite koje dete će dotići vrhunske rezultate i koliko će mu sati treninga biti dovoljno. To može da se desi brzo, za ovih nekoliko nedelja, koliko sam ovde, zapazio sam puno talentovanih igrača, ne samo na golf terenima, nego na fudbalskim rukometima. Ovde su deca jako talentovana i jedva čekam da privučemo takvu decu i golf. Management Golf asocijacije Srbije i Golf kluba Beograd je zaista mnogo uložio energije, rada, volje, entuzijazma u ovu sezonu koja je za nama i u njoj su se desile neke za naš golf divne stvari. Pod jedan, naša reprezentacija je prvi put učestvovala na svetskom prvenstvu amaterskom za reprezentaciju u Argentini. Ostvarila je zapažen uspeh praktično zemalja iz regiona. Samo je Slovenija bila bolja od nas, bismo bili bolji i od hrvatske reprezentacije, od bugarske reprezentacije, još mnogih drugih reprezentacija koje imaju daleko dužu i bogatiju istoriju golfa u svojim zemljama. Imali smo državno prvenstvo na kojem je učestvovalo 160 takmičara iz 20 zemalja. Imali smo juniorski tur, odnosno grupu juniorskih turnira na kojem su naši juniori se borili za ukupnu nagradu. Tako da mnogo toga se desilo. Ljudi, golferi, građani Beograda, građani Srbije su vrlo pozitivno reagovali na to. Golf klub Beograd i golf klub Centar u Žablju su dobili mnogo novih članova ove godine i zaista možemo biti presrećni sa sezonom koja je za nama. Ekipa emisije Srbije i svet ove nedelje posetila je Magic Night, a vi ukoliko još uvek niste odlučili šta želite da poklonite svojim voljenim osobama, mi imamo nekoliko predloga za vas. Citroena u Beogradu kod Avici Danlije održan je Magic Night. To je bio ekskluzivni događaj modernog tipa sa temom Nova godina. Šta obući za novogodišnju noć ili šta pokloniti dragim osobama? Koncipiran je kao jedna velika modna revija i izložba na kojoj su učestvovali poznati brendovi sa svojim predlozima stylinga, a i poklonima za novogodišnju noć. Osim u modi, gosti su mogli da uživaju i u prijatnom ambijentu, koktelu, muzici, uz malo prave magije. Događaj je bio namenjen VIP zvanicama, javnim ličnostima iz oblasti mode, filma, muzike, medija i politike. Domaćini ovog događaja su bile Ivana Stanković, naša poznata manekenka koja je napravila svetsku karijeru, i Marija Kilibarda, uspešna mlada voditeljka RTS-a.
A mi vam preporučujemo, za frizure možete otići u Akademiju Panković. Brinete, najviše volim u svetu, Brinete, obožavam vas. Šta preporučujete devojkama u novogodišnjoj noći? Smejte se, samo se smejte, opušteno, to. Štikla, ovo ono, samo zbog oficijalnog dela, a nakon toga ide frizura koja je skroz pala, razbarušena od mnogo đuske igre i ovo ono, klopica mala, preterujete, pošto posle bude velika guzda, struk, ovo ono, šlauf negde se napravio. Znači, opušteno. A za šminku i svež izgled tokom novogodišnje noći za vas se može pobrinuti Karaja, italijanska profesionalna šminka, a sad dostupna i svim ženskim srcima. Znamo da je kozmetika Karaja sve zastupljenije i poznatije na našem tržištu, pa da podsjetimo mlade dame gde se sve može naći vaša kozmetika, jer znamo da je izuzetno kvaliteta. Upravo to, Karaja je profesionalna italijanska linija, po prvi put na našem tržištu se pojavljuje takva jedna linija, znači profesionalna, koja može da se koristi svakodnevno, što je jako bitno. Znači, tekstura kozmetike je jako lagana, može svakodnevno da se koristi, još pritom neguje kožu. Postoji specijalizowana radnja za prodaju Karaja kozmetike, nalazi se u tržnom centru Arkade, Dečanska od 5 do 7. Centar Arkade je u stvari u podzemnom prolazu kod Doma omladine. Tu ćete dobiti, što je jako bitno, uvek besplatnu probu i stručni savet devojaka koje su u radnji. Šta preporučujete od vaše kozmetike mladim, ali i starijim damama? Pa, devojčice mahom vole sjajeve. Karaja ima savršenu liniju sjajeva za volumen. To sve devojčice vole, da imaju punije usne, da izgledaju staklaste, da su boje u trendu. Karaja kao linija upravo ima celu tu liniju za volumen usana za devojčice, u stvari za devojke koje više preferiraju sjajeve. Gospođe mahom i dalje više koriste karmine. A Karaja i tu ima jako dobar izbor tonova, znači za svakog, svako će moći da pronađe sebe, jer njihove boje nisu jasne boje, znači roze Karajin karmin uvek vuče ili na zlatno, ili na srebrnkasto roze, ili na ružičasto roze, ili na baby roze. Znači svakako, svako ko dođe i pogleda njihovu paletu, sigurno će naći nijansu za sebe. Da li možete da nam odate tajnu ili date neki mali savet kako bi devojke blistele u novogodišnjoj noći? Jako je bitno slediti par pravila. Za novu godinu obavezno koristite kvalitetnu kozmetiku da bi se održala do jutra. Uvek vodite računa da vam lice, kad se našminkate lice, bez obzira koju vrstu šminke i koji efekat želite da postignete, bitno je da to bude sveže. Jer posle par sati đuskanja lice i dalje mora da vam odaje svežinu. I neka svetluca jer je nova godina. Šta vam mi preporučujemo za novogodišnju ludu noć. Modele modne kreatorke Marije Handmade iz Šapca, Vladanke Celić iz Beograda, čije modele možete nabaviti u butiku Sreća na Terazijama, a tu je i Allegra modna kuća u Usponu i modeli mlade kreatorke Jelene Maraš. A za hladnu zimsku noć, tu su kaputi Marije Handmade izrađeni od čiste runske vune i dizajnirani na tradicionalan srpski način i bunde od različitih vrsta krzna Konstantin. Pitamo ih šta preporučuju za novogodišnju noć.